Dobro jutro, dobar dan. Nismo dugo vlogovali, ali danas je ponedeljak. Ja se pakujem, idem prvo po rentakar, pošto moja kola su još uvijek na servisu, ništa me ne pitajte, odlepila sam. Nakon toga idem da uradim nokte, nakon toga se vraćam po Aspena i po stvari i idemo za Banja Luku. Idemo na 3 dana, odnosno ja idem na 3 dana, Aspen ostaje na odmoru tamo. Ostavljam ga kod Arije, s obzirom da ja u nedelju letim dalje. Tako da, uglavnom, bit ćemo 3 dana u jednoj Strava kući. Pokazat ću vam sve, naravno. Olja moja će biti sa mnom. Aspen će naravno biti sa mnom dok ne budem išla nazad. Ali eto, to je otprilike neki maleni update. Idem da popakujem ovo još malo stvari što imam i da se metlom i stanem. Hello! I stigla sam, ali mi je kamera bila u torbi, torba je bila u kolima, tako da vam apsolutno ništa nisam snimala, pogotovo ne put, jer mi je kamera ostala u jepeku. Aspen, Louis. Ovo je Louis. A ti? Ovo je naš dragi Lucifer. Lucifer, bukvalno. Aspen ima novo ime. Čuti! Dođi. Dođi da budeš lep. Nisu te dugo vidjeli. Moram da ispričam anegdotu, ja sam plakala od smeha, ljudi. Bogdan snima video sa svojom devojkom i imitira je kako priča. A njegova devojka priča isto. Kao. Tražimo copyright za taj govor. Bukvalno, ali ljudi, i vi ne znate, ja sam pre neko veče plakala od smeha. Rekao, ovo smo ti i ja, jer ja nju uvek zajebavam. Dođi da budeš u vlogu. Kaži, ćao svima, 500 eura. Hello. Hi. Ćao. Nismo se vidjele tipa 2 godine. Nije, godinu, da. Godinu i po dana. Od januara. Da. Januara prošle godine. Onda nas je korona. Svoj COVID. Olja je bila haos, nije htjela da priđe Beogradu, bukvalno, kao da je korona bila manja u Banja Luci nego u Beogradu, ali dobro, ne veze. Uglavnom, zato je bilo jedno i drugo u Majamiju, ti je bilo i gore. Ali pogrešno, ja trebala da idem u Majami za njen rođendan, ali smo imali nekih tehničkih poteškoća. Anyways, u jednoj prelepoj kući smo, ostavit ću vam dole link, Vila Slatina. Pokazat ću vam sutra preko dana jer je stvarno prelepo i Olja je sad pogasila sva svetla napolju, tako da ništa nećete vidjeti. Šta idem u struju? Tu je sa nama Oljin sestrić. Nefiju. Nešto, nefiju. Ali on je otišao gore da spava. Pametno. Pametno dete. Doći će sutra Oljina sestra sa 3. kerom. Mentalni sklop Aspena. Buh, Aspen, evo, nek vam Olja kaže, ne moram ja ništa da vam govorim. Aj kad je napolju, okej, trče, igraju se, ne veze, međutim je problem što Louis neće se igra sa njim, Louis ono kao tu blej on sa njim, ali Louis ne zna da se igra, a Aspen bi se samo igrao. Tako da, kad dođe Rocky, nadamo se... Sada su mlađi, Rocky i Aspen su tu negdje i onda su malo isti. A ova je onako namćar. Pa na majku. Pa jes. Moj ker je lud na mene. Mogu samo da kažem da Zoran uopšte nije lako. Znači, ja sam mislila da ona malo to pretjeruje, ali no. Ker je potpuno lud. Inače. Izvolite, šta? Nokte? Kako ona? Ne nokte. Kako me ujeo. Pokušala je da mu uzme kesu gdje je bila neka hrana i on je totalno odlepio. Oči moj pužu. Aspen ima nadje kakvić neki... 2-3 mjeseca, 2-3 nedelje, ima novi nadimak Lucifer. Ko je gledao Lucifera, to je to, znači, kao, lep je ko lutka, ali je djavo. Završi, evo je roka po alkoholu. Sada su želim da vam se javim, sutra nastavljamo sa vlogom. Dođi mamo, ajde se kupaš. 2 kretena, jedan malo veći, jedan malo manji. Dođi mamo. Sad kad smo našli da ga snimimo kako se kupa, on leži sučas. Dođi, ajde. Joj.
izađi bre. Moraš se okupati. Da vide ljudi kako ti znaš da plivaš. Mislim da smo trebala kupiti mišiće. Bravo, good boy! Ubeni sam! Vidi ga! Kao olindrani mačor je. A uvi ne zna da pliva. Se probala. Uh-huh. Mislim tu samo na dve stepenice. Ovo. Ha? Ćeš da probam? So, swimming lessons. Swimming lessons. Come on. Ajde. Puj Stefi. Good job, babies! Što sam ja debeo i ne mogu da se pa... Iskreno, ne znam da li će ovaj deo ikada završiti u ovom videu, vlogu, što god da je u pitanju. Ali današnji dan mi je bukvalno bio strašan, preplakala sam ceo da se vidjeti iz priloženog. Mislim da ljudi generalno nemaju percepciju o nekim stvarima koje se dešavaju i sve gledaju iz nekog svog ugla, drugog ugla, šta god, ali posljednji mjeseci za mene uopšte nisu bile laki. Svi se pitaju zašto sam ja i dalje u Srbiji, koji đavo tu radim kada... Dakle, toliko nekih pitanja i podpitanja. Zašto zatvaram firmu, da li sam bankrotirala, zašto prodajem svoje stvari, znači, Bože me ti sačuvaj. I sve se svodi na isto, a to je da ja nisam nigde otišla, da zatvaram firmu i da prodajem svoje stvari zašto sam bankrotirala, što ljudi veze sa mozgom nema. Razlog zašto ja ovako danas izgledam jeste taj što moj život bukvalno nije više nikakvog smisla. Ne bih dolazim u detalje, ali bukvalno svi ljudi oko mene su trudni. Moji prijatelji za putovanja, takozvani, su na drugom kraju sveta i u nekim potpuno drugačijim vodama i pričama. Tatjana se neće vratiti u Evropu do kraja godine. Osim tih nekih mojih drugarica koje idu na penzionerske odmore u Tursku i Egipat. Ništa lično, ništa pogrešno, prosto ja nisam u tom trenutnom mentalnom raspoloženju, treba mi nešto drugo, treba mi neka akcija na koju bukvalno nemam sa kim da idem jer niko nije u tom raspoloženju. To je razlog što nigde nisam otišla i zato što verovatno nigde neću otići celo leto. Svaki plan koji sam imala je se bukvalno srušio kao kula od karata dva dana pred putovanje, tako da ništa od toga. Mislim da ću presediti kući na terasi celo leto. Razlog zašto zatvaram firmu jeste taj što smo mi, kada smo otvorili firmu davnih godina, otvorili smo DOO zarad otvaranja pop-up radnji u Ušću i Odelti, jer je DOO bio potreban za to. Problem sa DOO-om jeste taj što se pare jako teško izvlače iz DOO-a i jednostavno uvijek sam u nekim problemima zbog toga. Tako da sam rešila da zatvorim DOO i da otvorim paušalnu firmu koja je više nego dovoljna za moj posao. U krajnjem slučaju mogu i da otvorim dve paušalne firme ako to bude potrebno, ali nemam problem sa izvlačenjem mojih para koje sam ja zaradila. Tako da, to je taj razlog. A razlog zašto rasprodajem svoje stvari mogu da vam pokažem kada dođem u Beograd. Je pod broj jedan, to su stvari koje ja nisam ni pogledala više od 3 godine i džaba mi skupljuju prašinu u ormanu. Druga stvar, prosto ne postoji osoba, odnosno influencer koji ne prodaje svoje stvari, što na Vestijer, što ovako na blog sale-ovima, na aplikacijama, šta god, i nikada ni za koga nisu rekli da je bankrotirao, osim naravno za mene i moju malenkost, jer Bože moj, sve što Zorana uradi, to se shvata na najgori mogući način. Uglavnom,
današnji dan mi je bio užasan, bukvalno sam preplakala ceo jer sam trebala da idem na put u nedelju i to se sve tako izjelovilo, naravno zbog korone, zbog čega drugog, jer su pomerili neki karantin, neću ni da vas zamaram sa time, nije ni bitno. Uglavnom, jednostavno ništa mi se ne da da odredim kako sam ja zamislila ove godine i trenutno ne vidim pojentu ni u čemu, tako da možda je sutra novi dan, možda sutra se pomoćalo bolje, ali danas stvarno ljudi preteraste ga sa komentarima, sa uvlačenjem u moj život, sa polemisanjem, sa ovim, sa onim. Jednostavno pustite ljude da žive svoj život i nemojte još i vi dodatno da im stajete na muku i da pravite koje kakve filmove i gluposti u glavi. Jednostavno neke stvari, došla sam u životnu fazu kada ne želim da idem kao mula bez glave bilo gde samo zato što mi je neka drugarica tamo negde i kao eto mogu, ne, hoću da idem na ta i ta mesta zato što se meni tamo i tamo ide i zato što je meni tamo i tamo lepo, a trenutno na ta mesta ne mogu da idem pod A, što zbog korone, pod B što zbog jer nemam sa kim. I jednostavno molim vas, shvatite ovo u najboljoj nameri, ali fuck off. Dobro jutro, dobar dan. I dalje smo u Banja Luci. Htjela sam da vam uradim house tour, možda bi to mogla posle da uradimo. Ali baš kasnije kad Darija ode i to. Doći će Darija od koje smo kupili Aspena. Inače za sve koji pitate šta je s Aspenovom dlakom i ostalo, Mališa ima black skin disease. I sad treba da radimo na tome da se to popravi, mažemo ga sa nekom kremom, trebamo stavimo neki čip, levo desno, bit će on dobro. A do tada šta je tu je, volimo ga kakav god da je. Elem, pokušavamo da slikamo nešto, međutim moj telefon bukvalno na svakih 5 minuta je temperature high. Zašto ovo... Pa sad čekam da se ohladi, da vidim fotke, pa da snimam neki story. I možda se javiš ljudima. Ćao! Hello! Koja je ova flaša po redu i otvarač po redu koji ne možeš da otvoriš? Ovo je flaša, otvarač. Zdravo ti! Ovo treba samo više puta, kao znaš. Jačeš malo biti. Idemo, idemo. O, kako se vadi, Janes? Mene je toliko opičilo sunce, ja sam toliko crvena u ovom ovde ovakvom delu i ramena, da je to strašno. Uglavnom, mali update, da vam pokažem kako izgleda. Čekajte, možda je bolje s neke druge strane, ali evo ga. Ogromna je kuća, stvarno, i prelepa. Uglavnom, pakujemo se. Ja idem za Beograd. Aspen, nažalost, ostaje u Banja Luci. Prvo sam došla za Banja Luku da bi ga ostavila kod Darije dok ja idem na more. Međutim, neki moji planovi za more su se izjelovili kao i uvek. Pogledaj koliko sam crvena, bože gospode. Tako da, ustanovili smo ono što svi pitate, jeste... Šta je Aspen sa dlakom? Aspen ima taj black skin disease i to mora da se tretira. Treba da mu se stavi neki hormonski čip, treba da se maže sa nekom kremom od koje je užasno masan, treba da pije neki sirup, neke vitamine, bla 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 bla. Uglavnom, za njega je mnogo bolje da, gdje si mili, da mu to Darija sve radi. Kako ćeš ti meni faliti? Bože moj, šta ću ja bez tebe? Tako da to je u principu to, ostaje sa njom, vidjet ćemo do kada, ja se nadam ne predugo, oni su u fazonu da ostane jedno mjesec i po dana, jako teško, ali vidjet ćemo i šta će biti s mojim planovima za letovanje i sve. Znam da je kod nje na sigurnom i znam da će mu pomoći i znam da kad se vratim kod njega, da po njega, da će mu dlaka biti mnogo, mnogo bolja, tako da... To je ono što me čini srećnom, ali nas dvoje smo se razdvojili na 7 dana od kad ga imam kad sam bila u Majamiju i to je to. Malo prebiraš da znam.
A trenutno je na sred stola. Njegovo ponašanje haos je, ali je uživao ovde zato što je ogromno dvorište, mogao da trči gde je hteo. I sad će ti i ja još malo razdvajamo. Ja idem za Beograd, treba sutra da odim novi pasoš. Ne znam, ne samo, jako sam smorena, jako sam u lošem raspoloženju. Bukvalno svi planovi su mi se izjalovili, ne mogu da vam objasnim. Tako da... Kazi papa, vidimo se u nekom narednom vlogu kad se vratim kući. Idem na ekskurziju. Ideš na ekskurziju, ajde. Jel jedva čekaš da me se rešiš? Otprilike. Gde moja beba? Gde je moj mis najlepsi? I zdravo. I zdravo. Ja kad budem editovala ovaj vlog, ja ću da plačem. To da znaš. Ali kako stoje stvari, doći ću po tebe čim je vrate moja kola. I snimamo jedan brzinski tur kuće. Vozi Miško. Ajde. Ali jako loše svetlo. Dakle, ovde nam je dnevna soba. Gospođa Babić, gospođica, ja se izvinjavam. Ovde ima džakuzi i ovaj deo vodi napolje sa ove strane. Maleniću, Šareniću. Vrlo funkcionalna kuhinja, kuvali smo. Pola ti, pola ja. Ovde je bila Oljina soba. Odlučila je da spava dole, jer kaže da je bilo manje vruće. I svaka soba ima svoje kupatilo. Ovdje ima još jedno kupatilo. Ovdje se penjemo na sprat. Aspen predvodi četu, ajmo. I ovdje imamo još tri sobe. Uno. Dos, sve onako u vrlo starinskom, što bi Alja rekla, kao da smo u Toskani. I ovo je bila moja soba. Ja volim da spavam u mrklom mraku, tako da sam ovo... Ali ovdje imamo balkon. Koji gleda dole na bazen i na ostatak dvorišta. Marišu smo ostavili, znači bukvalno mi je srce puklo kao da će on sada ostane, ne znam gde i kao da ide na mučenje, ali ja imam problem sa razdvajanjem od njega jer se bukvalno nismo razdvojili od kad sam ga uzela, svugde je išao sa mnom. Ali ovo je dobro za njega, tako da nadam se i da će mu se od tog čipa hormoni smiriti pošto je prepaljen kreten. Uglavnom. Završavamo tu temu jer ću se ponovo rasplakati, bukvalno plačem već 3 dana na svaku glupost i na svaku sitnicu. Totalni sam, ono, mes što bi se reklo. Ali bože moj, uglavnom, mesta u pasošu više nemam. Ali sam ipak odlučila, moja poslednja stranica, ali sam ipak odlučila da idem na hrvatsku granicu jer sam došla preko Bosne da mi ne bi lupili pečat jer sam ušla na ličnu kartu da bih mogla u nedelju da putujem, ali pošto u nedelju ne putujem, uspela sam da rešim da idem sutra da predam za novi pasoš, tako da idemo autoputem, neću se maltretiram, onik je to. Imam da lipsam još jedno 3,5 sata do Beograda. Ako uspem da odem da se isfeniram, tipa Srđan ne radi, ali na primjer u neki tržni centar, onaj salon na vodi, mogla bi tamo da odem kad završim, odnosno kad završim, kad uđem u Beograd, pravo da odem tamo, jer sutra treba se slikam za pasoš, tako da, to je to, vidimo se posle, mali update. Ako
kako sam razmazana, to je zato što sam ponovo plakala. Editovala sam vlog, isplakala sam se kao kiša zbog Aspena jer nije ovdje. Uglavnom uploadovala sam na Instagram štamu, dobila sam gomilu poruka od devojaka koji su imale isti problem, nekima je čip pomogao, nekima nije, nekima je Derma Magic pomogao, nekima nije. Ono što je najbitnije jeste da Aspena ne boli, ni to nije prosto bolna stvar i to je najbitnije od svega. Prosto samo je estetska. Dobila sam gomilu poruka kako ću ga vratiti Dari i kako ću ga ostaviti u Banja Luci. Nikada to u svom životu ne bih uradila. On je moj pas, kakav god daje, šta god da mu fali, moje. Ostavila sam ga kod nje zato što će to mnogo brže da ide i ja svakako, iako sam rekla malo pre u klipovima da neću nigde otići, nadam se da hoću, i prvenstveno je išao u Banja Luku da bih ja otišla na more jer ne mogu da ga vodim. Ako bih otišla na Mykonos ne mogu da ga vodim jer bukvalno bih bila u panici, u strahu da ga ostavim samog u kući, u hotelu, što god. Zbog bazena, zbog vode, prosto nemam pojma šta bi uradio. Da li bi istrčao negdje, da li ne bi, uopšte ću taj stres sebi da pravim. Kod Darije je na sigurnom, ako uspe da sanira ovo super, ako ne, bavit ću se ja time kada ga budem vratila nazad, što će nadam se biti uskoro. Ako budem otišla negde, a nadam se da hoću, te moje putešestvije će se završiti nekad početkom avgusta. Otići ću tad po njega, ako ne budem otišla nigde, otići ću ranije kada mu stave taj čip i to. Ne bi ga nikad prosto zbog estetske stvari dala, vratila, šta god, jednostavno ja to psa volim više nego išta, moja opsednutost sa njim je ogromna i iskreno povređuju me takvi komentari, više me povređuju ti komentari nego bilo koji drugi, u smislu što neko može da pomisli da sam takva osoba da bih kao, eto, tako čisto i bez razloga vratila psa posle koliko, skoro godinu dana kad sam ga uzela zato što ima estetski problem. Nikada u svom životu mi to nije ni palo na pamet. Prosto Darija je dala taj savjet i rekla da ostane kod nje, da ona ipak zna mnogo bolje od mene šta radi. Naravno da je sve to moglo da se uradi i u Beogradu, ali ja nisam stručna za to, ona jeste i vrlo dobro može da vidi bilo koje promjene ako bude imao i šta god i treba da se urade neki testovi na alergiju i da se uzme neki bris. I prosto ona žena zna šta radi, ja mogu samo da nagađam i da slušam veterinare. Anyways, užasnih 3-4 dana pakao, znači sad sam se isplakala na telefon nekome kao kiša. I to mi je otprilike to za ovaj vlog. Udavila sam vas verovatno sa svojim problemima i pričama, ali jednostavno vi očigledno vidite ono samo što želite da vidite i samo želite da vidite najgore u nekome i želite da vidite nekoga kako propada ili šta god. Nažalost, to nije slučaj ovdje što se tiče tih nekih stvari o kojima sam pričala malo prije. Što se tiče Aspena, bit će sve dobro, to je najbitnije, i da ne bude, Bože moj, zdravije pas, to je najbitnije od svega. I jedva čekam da ga vratim jer mi je stan preprazan, bukvalno ne znam šta ću od sebe, ono, jedem malo pre i kao nema nikog da mi skače da uzima hranu. I da, i to je bila polemika kod toga kako ja njega hranim, ljudi moji. On jede najbolju ND hranu, jede 3 puta dnevno porcije kolike treba da jede, to je najmanji problem. Naravno da ću mu dati neke stvari koje ja jedem. Kada sam rekla u jednom momentu da on svašta jede, to se nije odnosilo na to da jede gluposti. Rekla sam da jede svašta, u smislu jede šta ja jedem. Ako vi mislite da se ja hranim kao budala, onda su to neke druge stvari. Ali taj pas jede ribu, jede meso, jede, prosto voli. Voli, halapljiv je i naravno da ću mu dati neke stvari koje mu ne škode, naravno da neće dobiti da jede čokoladu ili ne znam ni ja šta, ali te neke stvari koje su dobre za njega, zašto da nekad ih već i ja jedem. Uglavnom, iznapadali ste me katastrofa i stvarno nije bio moment za to. Nekim danima me stvarno boli dupe za sve komentare, nekim danima utiču na mene tako kako utiču i to vam je to. Ljudi, nadam se da će sljedeći vlog biti malo pozitivniji. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro.